pričali. A nismo ženske priče, slobodno mogu da kažem, ženske razgovori uvek sa gospođom Zoricom Jović, koju sam ja najavila našom gradskom većnicom, ima šta da se priča. Dobar dan, dobro jutro, dobrodošli. Dobar dan i dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Neću da krenem sa rezimeom, ja sam nešto rekla našim gledalcima da ćemo prvo sa rezimeom, ali nekako juče ste imali 152. sednicu gradskog veća, pa da krenemo s te tačke, da vidimo, bila je jedan deo razmatranja, baš što se tiče vašeg dela koji vi radite vezano za školstvo, šta je sa školama na predlog vlade, ministarstva, što treba da se gasi pojedinog mnenja. Mi smo juče čuli da naše područje nije baš tako Tako rizično, upravo tako. Ja doduše nisam bila prisutna juče na sednici gradskog veća, ali je naravno to akt na kome smo radili, boga mi ohoho, radna grupa je formirana još pre 6-7 meseca otprilike. Odsek za obrazovanje je najveći trud uložio u izradi elaborata koji će biti prosleđen nakon usvajanja od strane Skupštine Ministarstva prosvete. Naime, marta meseca 2018. godine Vlada Republike Srbije je donela uredbu po kojoj mi moramo postupiti, odnosno da u roku od godinu dana, to je rok ističe 17. marta, damo novi predlog mreža osnovnih škola. Što se predškolske ustanove tiče, predlog mreža se završava na nivou skupštine, znači takođe se radi novi predlog mreža, ali usvajamo na gradskom veću, usvajamo od strane skupštine, ne šaljemo ka Ministarstvu prosvete. Što se predloga za novu mrežu osnovnih škola tiče, šaljemo ka Ministarstvu prosvete kada se bude usvojilo od strane odbornika, odnosno od strane Skupštine. Maksimalno smo se potrudili da se pridržavamo svih uputstva koje su precizirane uredbom, tipa da svaka škola da bi bila pravna, da bi imala status izdvojene škole, mora da ima minimum 480 učenika ili 16 odeljenja, da od škole do škole udaljenosti bude manje od 2 km, da svako dete ima pravo na obrazovanje, da ne smemo da dozvolimo da bude ni jedno dete diskri, i tako dalje, i tako dalje. Mnogo je onoga čega smo morali da se pridržavamo, a da ipak vučemo podatke iz baze, što iz matične službe, što iz urbanizma, sa terena, iz škola, broj upisane dece po godinama, prvo broj rođene, pa onda upisane dece po godinama. Nakon čitave analize i razmatranja odrađen je predlog i mi ćemo ići ka Ministarstvu prosvete sa predlogom da se bukvalno na području grada ne gasi ni jedna škola. Što je za nas jako bitno, to je naš predlog, vidjet ćemo šta će ministarstvo na to reći, s obzirom da primjer radi od Korbevca do Vranjske banje, gde je možda Korbevac najrizičniji bio jer nema 480 učenika, ali je udaljenost mnogo veća od predviđene, pa u toj situaciji jednostavno moramo da idemo sa predlogom da i ta škola bude zasebna škola, da školu Vrtogošu takođe, jer je udaljenost Vrtogoške škole od Branka Radičevića ili od škole u Rataju takođe mnogo veća od 2 km, pa ne možemo ni tu. Znači, nama je bio cilj da sve škole ostanu tu gde jesu. Što se tiče izdvojenih odeljenja, takođe. Tamo gde god smo imali jedno jedino dete, smo se trudili da nađemo adekvatno obrazloženje i odrađena je adekvatna analiza da se maksimalno svi mi uložimo naravno truda i što se tiče kasnije ka Ministarstvu prosvete da zadržimo svaku školu. Sad vidit ćemo šta će Ministarstvo prosvete na to da kaže, ali na nama je da i poslednju onu školu budemo, ako budemo u mogućnosti, zadržimo. E sad, ugasit će se samo izdvojena odeljenja nekih škola, gde bukvalno i nema đaka, ali je po poslednjoj mreži škole postojala škola u nekim zabačenim selima, generalno te škole i ne rade već nekoliko godina unazad. Za sve ostalo, što se gradskih škola tiče, nemamo problema što se tiče broja đaka i broja odeljenja. Tu imamo možda problem, ovaj drugi uslov, da od škole do škole bude udaljenost 2 km. S tim što kada posmatramo, opet ne znam, ne posmatramo samo Vuk Dosite i opet postoji uslov koji mora da bude ispunjen, da i u toj situaciji su uslovi ispunjeni, da svaka škola
ima svoj pravni status i da bude zasebna škola, da ne vršimo umrežavanje, odnosno ne spajamo ni jednu, čak ni gradsku školu. Pa da, dobro, kod nas nekako su i tako i... Pa sva, teritorijalno područje je vrlo bitno. Vrlo bitno ta regionalna raspoređenost, tako da smo na osnovu toga, na osnovu reionizacije odradili adekvatno obrazloženje, opet kažem, ljudi iz odseka za obrazovanje i naravno svi koji su činili radnu grupu koju je radila na izradi ovog novog elaborata su se maksimalno potrudili da stvarno činjenicama raspolažemo i dokazima da postoji opravdanost rada svake naše škole. Tako je. Dobro, eto, to je jedna od tačaka koja je juče bila na sednici gradskog veća. Sada da se vratimo mi malo na 2018. godinu, već ima nekih novina za 2019. što se tiče oblasti kulture, koliko znamo i mi smo to objavili, o tome ćete vi, ali ajde da napravimo jedan kratak rezime na 2018. Šta je ono na što ste vi najviše ponosni, verovatno na sve, ali pa u suštini na sve, ali eto, ajde da izdvojim možda. Ako posmatramo, ja sam uvek, moj stav je da vrednujem situacije, stvari i predmete koji imaju trajni karakter, značenje, trajne vrednosti, tipa infrastrukturni projekti koji su rađeni, rekonstrukcija kuće Bore Stanković i rekonstrukcija zgrade Narodnog muzeja. S obzirom da se godinama nisu postojali uslovi, nije moglo, nije se radilo, iz raznih razloga, što opravdeni, što neopravdenih, nebitno, nisu se verovatno spojile kockice sve pa da se stvore uslovi da se renovira bilo koji objekat što se kulture tiče, na to sam generalno najponosnija, bez obzira što smo protegli iz 2017. na 2018. postoji milion problema koje smo morali da umeđu vremenu rešimo. To je generalno našta, ako posmatramo infrastrukturu. Ako posmatramo manifestacije, bilo je niz, što starih pa se nastavilo sa njima, što novo uvedenih manifestacija. Na ono što se najponosnija kao predstavnik lokalne samouprave i uvođenje manifestacije Borini književni dane. Mislim da smo prethodnih godina imali milion problema koji su imali za posljedicu silne tužbe, 25 miliona isplaćene sudske troškove i tako dalje i tako dalje. Cilj nam je bio da ustanova koja se bavi, jednostavno čiji je uži spektar delovanja književnost, knjiga, ima takvu jednu manifestaciju. Sproveli smo to, odnosno provukli kroz skupštinu i doneli skupštinsku odluku da grad može da organizuje jednu takvu manifestaciju. Prošle godine je bila prva, sad je već u pripremi druga. Javna biblioteka je nosilac ovakve jedne manifestacije, što smatram da i treba da budu najodgovorniji za jednu ovakvu manifestaciju. Sve ostalo je išlo po planu. I što se tiče konkursa iz kulture, što se tiče realizacije svih projekata koji su sufinansirani iz budžeta grada, kao i nekih naših manifestacija koji se godinama unazad odvijaju na tradicionalnu upravo, tako i Piano Summer i Dani Vranja su bili, i Phantom Fest u okviru konkurs iz kulture. Mnogo, sada ne zaboravimo neki. Naše ustanove imaju niz programskih aktivnosti, što mi se posebno sviđa, što je za svaku ustanovu kulture programska aktivnost sve bogatije. Sve brojnije i brojnije aktivnosti i u 2019. godini. Eto, to je neki kratak rezime. Stvarno, mnogo je bilo i rada i mnogo novine i mnogo što se tiče obrazovanja, eto, decu smo vodili na more. Vaušićima u saradnji sa Crvenim krstom. 48 dece je imalo priliku da ode na letovanje, pa smo onda đake generacije slali na Skuraskamp u Grčkoj, pa smo imali raznorazna nagrađivanja druga, pa išao opet javni poziv za nagrađivanje najuspešnijih studenata. Nekako mi je taj deo najbitniji, jer sve te naše mlade koji će kroz neku godinu generalno voditi ovaj grad, moramo da uvažimo, naravno, moramo da uvažimo i moramo da se maksimalno potrudimo, da im stavimo do znanja da su oni naša budućnost. I da vredi. Naravno. Da se njihov rad i trud na neki način isplati i da budu motivisani da i dalje nastave da rade tako, upravo tako. Dobro, nekako 2019. početak, kada niste puno parom da radite,
već ste donili neke odluke, sine sastanke, stignali se. Tako je, držani su i organizacioni odbori, više, mi smo i 2019. krenuli lepo, tako nam je plan bio, to smo krajem godine tako odlučili da bude, da 3. januara budu isplaćene nagrade najuspešnijim studentima, 4. januara je organizovan prijem za njih, i onda je nakon toga usledio organizacioni odbor, užubrana priprema za Svetosavsku nedelju, koja je zvanično počinje 21. Umeđu vremenu organizacioni odbori su držani za pripremu obeležavanja dana grada, 31. januar, i umeđu vremenu smo na gradskom veću doneli ponovo, odnosno formirali novi organizacioni odbor koji će se baviti pripremom programa za novu manifestaciju, a to je festival Vranjske gradske pesme. Ja se nadam da će u sledećoj godini biti ponosna za 2019. godinu upravo na ovaj festival, kao što je bila inicijativa prošle godine za uvođenje Borinih književnih dana, tako je ove godine za ovaj festival. Svi ljudi koji čine organizacioni odbor su u suštini ljudi koji su bili pokretači, inicijatori godinama unazad, pa se nekako nisu opet stvorili uslovi, nije se organizovalo dosad, i svi smo sad voljni i spremni da ove godine bukvalno krenemo sa organizacijom i realizacijom ovakvog festivala. Dobro, nadam se uspešno. Pa znate kako, sutra u 10 sati je prvi organizacioni odbor, mi imamo već ideje, i ja i koleginice koja vodi kulturu u lokalnoj samoupravi, članovi su nam Ivana Tasić, Kace, Slobodan Jovanović, Zoran Dimić, Dejan Dimić, koji su takođe iz te sferi, koji nam mnogo znače, čak smo došli do potomaka Stane Karaminge, i oni su nam članovi organizacijonog odbora. Ne mogu da kažem da će ovaj program biti preboga, da ćemo imati konkurse. Za početak, plan je da to bude 21. i 22. februar. 21. je dan kada se navršava 50 godina od smrti Stane Karaminge, žene koja je u suštini obeležila možda i po kojoj je Vranje prepoznatljiva, vranjska pesma Dimitrije Sinimitrije, jedna od, postoji mnogo pesama koje su karakteristične za Vranje, ali je ova, čini mi se, koja je ni tekst više puta menjan, koja je, kroz koju je opevana i porodica i prikazana tradicija i tako dalje. Tako da mislim da će biti sve kako treba, ali o programu tamo negde početkom februara ćemo pričati, kad imamo već neki kostur, da ja unapred bez organizacionog odbora nema smisla, jer sam tu da uvažimo sve predloge i da ispoštujemo struku, što je najbitnije, i ljude sa iskustvom, kako su, šta će oni predložiti i kako bi to trebalo da izgleda za početak, odnosno za ovu prvu godinu. I što onda vas očekamo u februaru da nam pričate par o tome? Zdravlje Bože, zdravlje Bože. Koliko po vama Vranjaci posećuju kulturne događaje? Ne mnogo. Ne mnogo, to je posle 2,5 godine bavljenja, i to dobrog bavljenja. Mislim da sam od 100% manifestacije dešavanja u gradu prisustvovala na 80%. Postoje dešavanja koje su stvarno posećena, postoje dešavanja koja, književne večeri, pojedine književne večeri, koje su, na kojima je bilo nekih 10-15. Baš oni koji su najviše kritikovali, koji najviše kritikuju i komentarišu da su Vranje ništa ne dešava i nema kulture, u suštini ih nema nigde. A nekako smo navikli na to da vežemo kulturu za zgradu pozorišta i zgradu bioskopa. Zgradu pozorišta još uvek nemamo, nadam se da trenutno se odvija sve po planu, ide sve kako treba, do kraja godine da će biti ono što smo najavili u 2018. ali pozorište itekako radi. Imamo masu brojne predstave koje su i nove i osvojile, naravno, i po projektima, ali i predstave koje su na bitnim festivalima dobile značajne nagrade, učešće glumaca našeg pozorišta u Rusiji, na mnogim i domaćim i inostranim festivalima, što znači radi pozorište, jeste van svoje zgrade, ali su glumci itekako aktivni, rade projekcije, nekih filmova se prikazuje u sali Omladinskog kulturnog centra. Kažem opet, ne mogu da budem ni ja naravno srećna i zadovoljna, kao što nisu ni naši sugrađani, zato što još uvek nemamo zvaničnu zgradu, još uvek nije gotovo, ali eto kamo da bude sve to kako treba, iako Bog da sreće da do kraja godine
privedemo kraju taj problem, e onda ćemo vidjeti šta je posle i da li ima kulturnih dešavanja. Ali eto, Svetosavska nedelja je manifestacija sa kojom su otprilike godina počinje i koja je, a program je već definisan od 21. do 27. Za svakog po nešto će biti. 21. otvaranje izložbe Svetom Savi u čast, koncert muzičke škole, tako je, Muzej Srbije. Svetom Savi u čast, bit će deči pisci, bit će književno veče organizacije biblioteke, ono što mislim da će najveće interesovanje da izazove kod naših sugrađana je koncert Biljane Krstić. Prošle godine smo imali legende, ove godine smo se odlučili za Biljanu Krstić u Domu vojske će biti. Pa nekako mi je Biljana Krstić i Bistrik, nekako su mi oni za Dom vojske, za manji prostor. Prošle godine jeste bilo dole u sportskoj hali, ali ove godine je mišljenje organizacijonog odbora da ipak to bude sala Doma vojske. Čak ćemo ove godine imati jedan multimedijalni scenski prikaz, odnosno igrokaz, izvinjavam se, posvećen, odnosno nekako smo kroz taj igrokaz našli da mu je mesto baš tu u okviru Svetosavske nedelje, koji će nas podsjetiti na obeležavanje 100-godišnjice od završetka Velikog rata, koji sadrži i baletsku i prikaz na sceni, koji ima i nastup glumaca i dijalog i svašta nešto. Tako da ćemo 22. imati priliku da vidimo taj igrokaz, ulazi slobodan, pa je onda tu naravno promocija liste Srećni dani koji ove godine radi osnovna škola Radoje Domanović. To je lepo što svake godine je druga škola. Tako je, svake godine je druga škola, pa smo imenovali komisiju koja će raditi na oceni, odnosno na izboru prijavljenih, odnosno oceni prijavljenih koji su aplicirali za dodelu nagrade Sveti Sava za 2019. Da li ima dovoljno? Ima, kao i svaki godin. Ima. I što se tiče pojedinaca, i što se tiče ustanova, ima. Komisija će u toku sledeće nedelje zasedati, a nakon toga organizacioni odbor mora da prihvati. Mora, mislim, predlog ide ka organizacionom odboru uz obrazloženje zašto je ustanovi ili pojedincu dodeljena za nagrada Sveti Sava za 2019. Tamo ćemo 26. Duhovnu akademiju po prvi put ove godine, to je želja eparhije Vranjske da se Duhovna akademija organizuje takođe u sali Doma vojske, do sad je uvek bila u hramu Svete Trojice. Ove godine će biti u sali Doma vojske i 27. januar ujutru Sveta arhijerska liturgija, rezanje slavskih kolača po školama i uveče Svetosavski bal, nekako čini mi se najljepši dan za sve nas prosvetare. Tako, to je nekako u kratkim crtama ono što će se dešavati u toku sledeće nedelje. Nadam se da će nas vreme poslužiti da možemo da i naši sugrađani da imaju priliku da eto dođu da proprate sva ta dešavanja. Zima je, moramo da se naviknemo na ovaj sneg. Upravo tako. I nekako kad ga nema, zašto ga nema? Zašto ga nema, jeste, baš tako. Ništa, hvala vam na gostovanju. Hvala vama na pozivu. Mi ćemo se vidjeti opet malo kasnije da pričamo. Nećemo medijskim konkursima sada, to sledi. A pa bi, da, biće vrlo brzo što se tiče medija, što se tiče kulture, već ga očekujemo da bude objavljeno. Hvala vam na gostovanju, pa se vidimo. Hvala i vama, naravno. Idemo na muziku, a nakon toga očekujemo i sledeće goste.